Ćao svima, ja sam Nina Janković. Ja sam Stefan Kapičić. Mi smo deo ekipe filma Bićemo prvaci sveta. To je film koji ne želite da propustite. O vremenu u kojima su živjeli naši roditelji. O ljudima koji su stvorili našu košarku i njene uspehe. O tome kad se mnogo veruje, mnogo se i može. Naš film u vašim bioskopima. Bićemo prvaci sveta.